I ćao smo ljudi, dobrodošli u nove epizode na mom kanalu. Danas igramo Minecraft preživljavanje, 6. epizodu. Izvinjavam se zbog ovog buga odmah na početku. Danas nisam sam, ne snimam sam, tu je sa mnom moj dobar prijatelj Aydin. Ćao. I danas sam odlučio da malo pecam ribu. Ovo je 6. epizoda. Ovo ću uzeti malo hrane. Tako. Super. Sad gdje ćemo zabaciti. Ajde, tako. Nadam se da ćemo imati sreće. I hajde da vidimo. I opa, evo je jedna riba, super. Dalje. Ajde, molim te, još jedna ribica. Opa, upecali smo powerfish. Ok. Idemo dalje. Ajde, isto igra Minecrafta. Pokušali smo da igramo zajedno, ali to nešto nije da... Izvinjavam se. Nije nešto dalo. Pa zato sad ja moram ovako igrat, a on igra vam posebno. On vamo neku kuću pravi na snijegu, nešto. Idemo. Pa, tako je, salmon. Super. Ovo stavljam se peče. Ovako da uletimo ovdje. To je riba. Hop. Evo još jedna riba, super. Sad ću to malo vam ispeći. I to. Sad ću ovo ovdje ostaviti, ovu ribu. Pšenicu, ova sjeme. Ovu ribu, imamo ovaj stek, pa ću njega koristiti. Ovo ćemo ribu... Ok, zemlju... Čekaj, šta će mi zemlja s hranom? Šta će mi kamen s hranom? Tube, ja bi to stakla. Ok, kamen i zemlja dom moraju biti. Tako. Ok. Salmon. Hrana. Ok, idemo na sa specanjem. Jesam daleko i zabacio mogu od vrata. Hajde, još malo riba. Kako ide kuća? Ok, upecali smo clownfisha, odnosno bolje rečeno kao Nemo. Ok, nije loše, upecali smo dosta riba, zato imat ćemo hrane, što je dobro. Ok, smanjio sam zvuk da sad čujemo već kakvača. Ok. Nije zbog ovih zvukova, Aydin je prehlađen pa mora spuhati nos. O, ne kiša.
Uspijemo što mi pecati. No, idemo. Ovo ćemo što doći. Ne, Оп! Что я себе говорю? Окей. Чудо и брод. I da barem jednu ribu da vole upacimo. I vjerovatno će biti neki Minecraft mapa. I vidjet ćemo neke, ćemo skinuti mape. I ajde mi sad izašao iz sobi, ne znam zašto. Otišao je po nešto, ide u peca. Nemam žice ovdje peca, zašto neće ničeg biti 100%. Gdje je radim? Otvori vrata. Izađe. Da ne kisnem, što bi rekli. Kratke epizode Minecraft preživljavanja. Nadam se da ste uživali. Vidimo se uskoro. Ćao.